Zdravo Marko, IDJ TV Kids je osnovan 2015. godine. Reci mi na početku, kakva je tvoja zamisao u stvari bila? Pa te godine smo razmišljali, pošto ja sam prvi u društvu koje je dobio dete i onda sam bio osuđen malo da pratim to što se dešava na YouTube-u po tom pitanju. Tada je najpoznatija na svetu bila neka pesmica Gummy Bear, što je ne znam koliko, 700-800 miliona bilo, i kao IDJ se već tada pozicionirao u muzičkoj industriji kao najpopularniji muzički kanal i kao ajde da probamo nešto i za decu da napravimo. I tako od te ideje je krenulo. Prva prvenstvena ideja je bila da kroz IDJ Videos kanal, koji tad, ne znam, ima oko 500-600 hiljada subscribera, da na tom kanalu nastavimo da pored tog popularnog muzičkog sadržaja plasiramo i deči. Na kraju smo odlučili da ipak odvojimo taj kanal, da deči bude poseban i što zbog YouTube algoritma, jednostavno da bude onako clean. I krenuli da tražimo neku novu ekipu, nešto što IDJ da u tom trenutku nije imao, to su kompozitori i ljudi koji se bave animacijom, i u tom traženju ljudi naletimo i na čoveka koji je autor Pilića, tada već popularnih na YouTube-u, i tako od tog jednog prvog videa Pilići je krenuo IDJ Kids 2015. godine na YouTube. IDJ kompanija je jedina kompanija koja sadrži dva YouTube kanala sa preko milijun subscribera. Reci mi kako si ti zadovoljan? Pa super sam zadovoljan, baš jedan pokazatelj da pored toga što je IDJ pokazao da je lider u tom proizvodnji, u muzičkoj industriji i entertainmentu i na ovom drugom polju, ne znam, da je najmlađa publika, smo isto pokazali da znamo da nađemo to nešto, taj neki X faktor, da publika se veže za taj kontent koji mi izbacujemo. I velika, velika je stvar, zaista. Znači, IDJ Video se sad bliži se nekom 400 milionu, ja mislim, nama je na IDJ Kids ovo, baš smo ponosni na ovo, jer nastavit ćemo sigurno na ovaj način da i dalje, ne mareći sad toliko koliko će sad biti, ali jeste lep jubilej, jeste lep jubilej, je to da je sad jedna kompanija i pokrila jedan ceo taj dijapazon kroz entertainment, sada i deči deo, lepa stvar, zaista. Sada je zvanično i IDJ Kids jedini TV kanal koji je prešao milion subscribera. Reci mi, da li si očekivao ovaj uspeh i koliko dugo si radio na tom? Pa eto, te 2015. mislim, jesmo, čim smo krenuli ovo, očekivali smo uspeh. A u međuvremenu je IDJ Kids, znači s jednog obrnutog puta, kao što je IDJ TV, prvo postojao na digital, ono sa YouTube-a smo pokrenuli ovaj linearni kanal. I tako da prošle godine IDJ Kids postoji TV kanal i jeste prvi TV kanal koji ima milion subscribera. Znali smo mi da će se to desiti u nekom trenutku, znači taj neki talas koji je krenuo s tim Pilićima od starta, taj video sad isto čekamo neki jubilej da će biti vjerojatno prvi u IDJ mreži sa preko 200 miliona pregleda. Očekivali smo ga, nismo nešto sad posebno vodili računa kada će se desiti, znali smo da će desiti sad ovako. U nekoj godini u kojoj baš dosta očekujemo na svim frontovima nekih uspešnih projekata, lep start za početak godine, eto taj prelazak. Reci mi, kako ste ti i tvoja ekipa proslavili ovaj uspeh? Proslavili smo vrlo burno, onako kako i treba proslaviti ovako nešto. Oni su, većina njih je već i duži vremenski period tu, neki su malo kraće, ali nekako svi smo tu onako IDJ Kids moment nosimo u sebi i mislim, kompletan IDJ se raduje ovome, svačiji uspeh, i kada je to u pitanju videos, kada ste vi u pitanju, svi ga nekako onako podelimo i zajedno umemo da se proveselimo i proslavimo, i naravno očekuju nas nešto novo, ne znam, ja već mogu da odmah odavde sad prognoziram ko je sljedeći kanal koji će preći milion, to se zna, mislim. IDJ TV, čekamo vas. Kakvi su vaše planovi kada je 2022. godina u pitanju? Nastavljamo ovim tempom, sada imamo taj TV kanal koji isto kao jedan dodatni segment u širenju i popularizaciji tog sadržaja koji pravimo. Prošle godine smo pokrenuli kanale u Grčkoj, Bugarskoj i Bosni. Ove godine se očekuje Slovenija, Hrvatska i ostale zemlje, kako linearno, tako i digitalno. Mi nastavljamo da radimo ono što najbolje znamo, da proizvodimo kvalitetan dečiji sadržaj, da roditelji koji su negde neke ključne stvari, da ti roditelji zavole to što njihova deca gledaju. Deca mogu svašta da onako gledaju, ali roditelji kad jednostavno prihvate to i biraju vas, to je odlična ova preporuka za dalje. Mi ćemo nastaviti tim putem. Sada za jubilej smo spremili deci jedno iznenađenje, to je prvi 3D video, ujedno i himna IDJ Kids
kanala i produkcije. Mislim da će se vidjeti deci, pesmica se zove Kada dete želi malo zabave. Mi volimo da potenciramo to malo, zato što volimo da deca isto traže i drugi vid zabave, ali da kada se opredele za nešto što je na YouTube-u, ipak izaberu nas i da nastavimo tako i dalje. Da li planirate da se zadržite sa tom nekom muzikom ili planirate i neke emisije? Muzički kanal za decu je neka osnova i negde kako mi prezentujemo IDJ Kids, međutim sada kada se i TV desio, siguran sam da će se desiti neke emisije. Pregovaramo sa nekim glumcima koji su ranije bili popularni kad sam ja odrastao, imaju neke ideje, možda i to, ali možda i neke autorske. I za kraj reci mi, koja poruka bi bila vašim subscriberima i pratiocima na YouTube? Da nam ostanu verni, da ne brinu, da će IDJ Kids nastaviti i sigurno u jedan duži vremenski period biti najbolje i najzabavnije mesto za najmlađe. To im poručujem i hvala im, hvala, zaista hvala svim roditeljima, hvala svoje deci što nas prati i što nas podržavaju.